Dobar dan. Dobar dan. Jel to za Mekike? Jeste za Mekike. Svaka čast. Evo, vidim, niška registracija. Jeste. Jeste iz Niša? Iz Svrljiga. Iz Svrljiga, da. Bravo. Jeste bili do sad na Pirotskom vašaru? Bili smo. I? Dugi niz godina radimo ovde. Kažu da je Pirotski vašar se probio među najbolje vašare u Srbiji. Jeste slažete s tim? Pa, možda ste i u pravu. Tu je negde. Idete na druge vašare? Nije najbolje, ali među najboljima. Jel idete na druge vašare? Idemo, da, svakako. Kako prođete ovde? Mi volimo Mekike da jedemo. Ja znam da vi volite, zato smo mi ovde. Znate šta se kaže, ko dođe na vašar mora proba Mekike. Da, i ako nije probao Mekiku, nije bio na vašaru. Da, tako je. Tako? Da. I kako prolazite, se zadovoljni? Pa znate kako, nije... Konkurencija je velika. Ne možemo da se hvalimo mnogo. Ali nije loše, nećemo ni da se žalimo. Da. Ima i gore, ima i bolje. Ima i gorih dana, ima i boljih vašara, da. Ima i gorih i tako, da. Ali nije tako loše. Pirotski vašar je ovako jedan, kako ste rekli... Jedan od boljih? Od boljih. Malo a već. Uslovi ovde, jel vam odgovaraju? Uslovi, pa... Ove godine, čini mi se, su malo bolje. Dobro, na pa, lepom je mesto. Uslovi terena su odlični. Ovako, prilično dobro. Imaćete dobro vreme. Ravno je sve, fino ovde. Ove stvari oko nužnih... Kako potreba, živite tokom nešto... dana? Gde spavate? Gde odmarate? Gde ručate? Ja spavam u kolima. U kolima. Jeste sami, imate saradnike? Pa imamo svakako, doći će oni u toku dana. I šta, gde oni spavaju? Oni neki stanuju u privatnim stanovima, tako, neki da. Spavaju ovde, evo tu je krevetac iza, koji da. Mora da budu tu. Ja obavezno sam u kolima tu, pored. Ja vam želim sreću, kako se zovete? Ja sam Saša. Koliko će bude cena Mekik? Vidit ćemo. Čekate. Morat ćemo da napravimo. Da, da, bravo. Neka se sreću. Hvala vam, izvolite. Koji vam je vašar pirotski do sad? Po možda 10-15. A, vi ste veteran. Srećno. Hvala.